Gospodin Đorđeviću, evo ovog prvog iznenađenja, Zavod za sport i medicinu Republike Srbije. Velika stvar za pirotske sportiste. Pa jeste, već mesec dana smo u pregovorima sa njima, oni su odabrali Pirot kao jedan od dva grada gde će vršiti svoje besplatne programe. I ovde će deca uzrasta do 14 godina, svi registrovani pirotski takmičari, obaviti najprofesionalnije lekarske preglede besplatno. Do sada je bilo 1000-1500, pa deca su plaćali. Pa do sada je bio takav zakon da je bila, mogu da kažem, puno anarhije. Jedni su išli u Niš, sada je dozvoljeno i sopstvenim, znači, lekarima koji gledaju tu decu, znači, i zabranim doktorima da pišu izveštaje lekarske. Svi profesionalni klubovi su išli, bile su različite cene, ali ono što je najbitnije da će, to je projekat, da, evo to je ekstremna vest, da će Zavod za sport jednu specijalizaciju finansirati pirotskih lekara, tako da će uskoro i grad Pirot dobiti jednog pirotskog lekara sa sportskom specijalizacijom. Oni donose svoju opremu, svoje ljude, svoju organizaciju. Da, Zavod za sport je otišao daleko, znači on ima svetske standarde i svi najbolji sportisti idu tamo na preglede. Meni Uroš Mijalković svake godine tamo na preglede, od toga nema bolje. Znači ovde kada se pregleda, to su stvarno temeljni pregledi i kažem, preko oko 1000 pirotske dece će biti obuhvaćeno, ne znam tačan broj, ali negde sredinom sledećeg meseca će početi, tako da će sada deca imati, kažem, najkvalitetnije zdravstvene preglede. Rekli ste da će svu kompletnu opremu oni da donesu? Da, svu najsavremeniju kompletnu opremu za analizu, za testiranje sportista će doneti ovde u Pirotu i bit će ovde. Plaćaće lekare, oni sve? Lekarima, specijalista, znači komplet, sa zavodom, sa našom ustanovom bolnicom i zdravstvenim centrum su sklopili takođe ugovor da tu uzorkuju krv, da će biti dobra saradnja, to su već završili, znači sve je spremno, dobili su prostorije. I sredina mjeseca, kako sam čuo, Vanja Udovičić će doći ministar sporta, zajedno sa ljudima iz Zavoda za sport i našim gradonačelnikom da otvori ovu kancelariju. To će biti sredinom idućeg meseca i to Pirot i još jedan grad u celoj Srbiji. Da, to je, znači, to je projekat dva grada, mislim da je Pirot i Čačak i Pirot će ovde dobiti jedan za tih koliko će trajati, oko 1000 besplatnih pregleda, kažem, prvi put kvalitetno jedno zdravstveno ispitivanje, jedan zdravstveni pregled na po svim svetskim standardima. Za pirotske sportiste velika stvar. Pa jeste, pirotski sport se razmaknuo, ja mislim da su ovo i zaslužili.